sobom upeče srednja. Da te nisam zela, bila bi srećnija. Dobar dan, dragi gledalci. U našoj današnjoj emisiji prikazat ćemo 15-godišnju proslavu Srpskog filmskog festivala, čiji organizator Nenad Stanković. Ovu večer otvorila je Alica Dobra sa filmom Enklava, koji je inače bio kandidat za Oscara. Alica Dobra je naša srpska filmska i pozorišna glumica koja je često glumila u nemačkim filmovima. A nešto više o svom životu i svojoj karijeri reći će vam i sama Alica Dobra. Pogledajte šta je naša kamera zabeležila. Crni bombarder. Taj film Crni bombarder, mi smo dobili scenariju i svi smo bili u fazonu, šta je ovo? I stvarno nije bio dobar scenariju. Nikako nije bio dobar i Darko Bajić je rekao, pa napravite vi onda vi šta se vama sve, šta biste vi? I nekako, sve što je dobro u tom filmu, to je naše. Sve što ne valja, to je Darkovo, evo, samo da znate. Ali stvarno. Kažu da tako i danas. Došao. Tako da, u tom smislu je taj film bio baš značajan za mene, jer smo mi sedeli kod bijele kući stalno sa Darkom i tako prosto smišljali, to se danas zove, kako se zove, brainstorming se to danas zove, i jako popularno u marketingu i svi se tako sastaju, da mi to. A mi smo to nekako baš onako iz duše i jako je to meni bilo interesantno da posle živim to, jer smo to posle glumili, to što o čemu smo pričali. Tada je bilo puno vremena, dugo se snimao film. I ono po čemu pamtim taj film, ja sam i bez Nemaca sam štreberka, ja sam tačna, mislim, čovjek može na mene da se osloni, makar mislim da je tako. I pamtim taj film po tome što su svi uvek kasnili. Ako je film trebalo, lupam, da se snima 48 snimajućih dana, snimao se 78 dana, jer to je potpuno normalno u to vreme bilo. Ja uvek dođem tačno na snimanje i uvek dođem, ja dođem na vreme, ali pre svih. Ovako to funkcioniše. Kad dođe glumac na set, tu treba naravno da je već šminker, garderoba, jer prosto treba prvo se skine, jer recimo ovo ne bi moglo, rolka, zato što ako se našminkam, imam neku frizuru, ne mogu posle da skidam ovo. Znači prvo zato moram da obučem neki deo kostima, makar gornji deo, pa onda da idem u šminkernicu. Tu su znači već organizatori koji su sve to organizovali, neko ko je još na setu. Catering, na primjer, isto zbog čaja ili tako. Niko, nema žive duše, nema niko, ne postoji niko, ulice nisu bloke, ništa. I uvek sam tako dolazila, po tome pamtim taj film, i onda kad se naljutim kao i hoću namerno da zakasnim, zakasnim 15 minuta, opet isto. Opet si prva. Ja kao, sad će da vide oni, ma kakvi, mislim, po tome pamtim takođe, naravno, taj film. Po tome što, kao kakve, mislim, danas je vratno to malo drugačije, jer ima mnogo, mnogo manje dana snimanja, jer ima mnogo manje para. I tako da su prosto svi filmovi koje radimo su nisko budžetni, ali smo i srećni ako ih ima uopšte, mislim, tako da, prosto, to je tako, sve to stvar sreće, mislim, eto. Dobro, ove godine ima puno dobrih filmova, kako ti to komentariš? Uvek je to u naletima, jer da bi nastao jedan film, to toliko iziskuje snage i vremena i obično su sada postaju producenti, reditelji su i producenti, glumci su i producenti, svi su producenti i guraju tako jedan projekat dugo godine i onda se desi u nekom momentu, to je slučajnost, da se u istom momentu neko ko je možda snimio film pre 4 godine, sad ga završava, uspeva za postprodukciju da nađe novce, neko sad snima, snimao se recimo, baš je bila pre par dana u Beogradu, premijera u Sava centru, nisam bila, kažu jako uspešna premijera, Igre u tami, novi film Jugara Divojevića, snimali su ga sa ovim fotoaparatom. Prosto, mislim, kažu da se ne vidi, da je odlično, da je prošlo. Svi su naravno radili, ne ni kao nisko budžetno, nego za džabe, na učešće. Bez budžetno. Kako? Bez budžetno. Pa, bez budžetno, da. I, tako da je ovo vreme o kome sad pričamo je u stvari bila velika privilegija, ali to se, nažalost, vidi tek sa ove distance.
Tada sam se toliko brinula što su i kasne i kao to me nerviralo, a sad je to. Iskusite najbolje od inovacije High Park Nissan. U High Parku Nissanu vas očekuje tim profesionalaca koji će odgovarati na sva vaša pitanja u vezi novih Nissan automobila i načina plaćanja. Za više informacija u vezi novih Nissan vozila i nula kamatnih stopa, javite se Marku, Niku ili Banetu na 416-762-7537 ili dođite u High Park Nissan na adresu 3275 Dundas Street West. Kako ti ocenjuješ sve ovu priču oko enklave? Da li enklava može da dobije dovoljan broj glasova, šta misliš? Da li će da je vide u stvari ovi članovi akademije? Ja mislim da hoće, zato što postoji termin. Oni su u obavezi, da li će doći, ja to stvarno ne mogu da znam. I to što idete sad u LA, je li to to? Ići ćemo u LA na neku, ajde da kažem, promociju. Koliko ta promocija možda pomogne, ja to stvarno ne znam, jer meni će biti prvi put uopšte i da odem u LA, ja nisam nikada bila tamo, prema tome ja nisam prava osoba koja može da priča o tome kako to sve funkcioniše, ali mislim da male kinematografije kao što je naša, da nažalost u startu nemaju dobre karte, pošto verujem da tu funkcioniš, da to sve funkcioniše preko lobija nekakvih i prosto ne verujem da mi možemo sa našom nekakvom skromnom projekcijom tamo koja se organizuje i nekakvim, ne znam, druženjem, da mnogo utičemo na nekakve glasove. Mislim da će dobra referenca biti film sam za sebe. Mislim da će film sam za sebe, takav kakav je, mnogo više postići nego to što ćemo i mi biti prisutni pa kao nešto pričati u stolu. Da li će to biti dovoljno ili ne, mislim da to je stvarno sad van uopšte mojih razmišljenja. Pogotovo na glumcu je stvarno da odradi svoju stvar na snimanju najbolje što može, u datom trenutku, neki put, mislim to verovatno svi već znate, ali čeka se na kadar, naročito u bioskopskom filmu koji nije televizija, čeka se po 5-6 sati, ti se sada spremaš se za nešto, spremaš, pa ništa. Pa mislim, čekaj sad, ode sunce, ode padali čepe, pauza. I onda u datom trenutku neki put ima se samo 10 minuta da se nešto snimi, onda moraš da daš sve od sebe. I to je ono što može glumac da uradi. Ja stvarno, ako to korespondira sa nekim ko to vidi, daj Bože, onda shodno tome su nam i šanse, ali ja sad stvarno ne mogu da znam, 80-ak filmova je u konkurenciji za nominacije. 7 će biti nominovanih ili 9, ja sam to sad zaboravila. I pretpostavljam da ima dosta zemalja koji imaju mnogo novaca, koji već imaju izgrađene sisteme i kontakte. Ja stvarno ne znam gde je tu nama mesto, ja to ne znam. A mislim da bi bio užasan uspeh, neverovatan, da se zaista dogodi nominacije. Prosto to je tako. A čekaj, ti si film gledala i kako... Enklavu? Da, kako ga doživljavaš? Potpuno, prvo ja sebe mogu da gledam u filmu, ja nemam taj problem, jako sebi čudno mogu da zvučim i to, ali nemam taj problem. Mi smo, to je isto opet stara škola, na akademiji smo učili, radili smo studentske filmove sa studentima režije i to. I onda smo gledali film u nastajanju, učestvovali smo, znači, kao glumci, onda smo gledali materijale, znači, videli smo sve kako to izgleda, šta tu možemo da korigujemo, slušali smo sebe, onda smo gledali, kako se kaže, prvu ruku, taj grubi cut i sve to smo gledali, gde je bez tona, bez muzike, bez postprodukcije, tu glumac deluje totalno dosadno i ogoljeno. I tu smo svi ono reakcije, šta je ovo, šta smo radili. Ali kroz to smo naučili da pratimo sve segmente u nastajanju filma. Tako da ja sebe mogu da gledam u svakom filmu i da se izbacim, da ne pratim samo sebe, jer šta je napravljeno, napravljeno je. To je u pozorištu, ja mogu nešto da promenim, na filmu je gotovo. I onda mogu da pratim celu priču, mogu, nemam taj problem. I mislim da je film na mene delovao
isto kao i na sve vas koji ste ga videli, u određenom momentu bude jako emotivan i tako je bilo i za mene. Sve jedno sam primetila, ja sam dosta izvačena iz filma, ovog, iz enklave, što je isto normalno. To se isto dešava, ne sad zato što ja sam, ne znam, bila loša ili ovako ili onaka, nego je reditelj mora da prati njegovu priču, a priča je sigurno, to je dete, a sve te nekakve podpriče koje smo mi snimili, koje jesu bitne, na primer, vi koji ste gledali film, postoji čitava jedna priča kada ja tražim Nenada koji je nestao, nema ga. Jel? Ja znam da su odveli mog brata, policija, ali gde je Nenad? I malo sad ispada u filmu kao kako je to tetka, boli uvo, nema ga. Mislim, ima čitava priča kako ja njega tražim, pa dolazimo do ovih kafor, trupa, pa ja ne znam jezik, ni oni ne znaju jezik, pa ja ćerku maltretiram, ajde što učiš jezik, mislim, to je onako tragikomična malo scena. Kaže sad, ajde, iskoristi svoj engleski, ona naravno zna engleski kao ono iz škole, pa pokušava nešto rukama i nogama, pa ovaj shvati da treba da šalje popa, jer je umro i deda, jel? Pa umesto popa pošalje hođu, pa dođe do novog, mislim, zapleta, pa dolazi hođa, pa kad vidi krst, ali hođa sedne samo, odradi molitvu, izvini se, pa ode. Pa onda, mislim, ima mnogo raznih scena koje su... jesu bitne za priču, ali film mora da ima svoje trajanje i to je tako prosto. Smatra se da je talentovan reditelj onaj koji može u pravom trenutku da se oslobodi stvari. Mislim, ovo je sada jedna potpuna digresija, ali se sećam da se pričalo kada je Emir Kusturica bio mlad sa svojim prvim filmom, sjećaš li se Dolly Bell? On je snimio, kao što je uvijek snima, tri puta više materijale imao. I pozvao je tada sve relevantne reditelje koji su tada bili u Jugoslaviji, češka škola, uglavnom sve njih pozvao na projekciju da kažu šta misle. I u stvari, to su rekli da se videlo da je jako talentovan, jer je uspio da se oslobodi delova filma koji su za njega bili najbolji. Ali nisu pripadali tu, nisu pripadali uz tu priču. Tako da i ovde, u takvoj enklavi, mislim, prosto Goran reditelj je morao da se oslobodi nekih stvari koje su bile višak i balast u ovoj verziji, hteo da ispriča ovakvu priču i to je potpuno normalno. I smatram da je veliki kvalitet tog filma njegova emotivnost i ono što on u određenom trenutku izaziva. I u Moskvi smo bili skoro svi. To su bile toliko dirljive projekcije, to je potpuno bilo neverovatno. Bio je mali Filip koji glumi srpskog dečaka, Rusi su se bacali na njega u suzama, to je bilo potpuno neverovatno, on nije bio pripremljen na to i oni su to doživjeli jako, jako emotivno, naročito sad zbog te priče sa Ukrajinom i tako, svi oni imaju neku rodinu i tako, to je za njih bilo jako, jako, sve jako, jako dirljivo i to je nekakav jezik tog filma, ta empatija koju izaziva kod ljudi i da li će se to desiti tamo negde u nekom Hollywoodu, mislim, u krajnjoj liniji i nije bitno. Da. Dobro, ajde, pre nego što odemo na tortu. Konačno. Ispričaj nam šta sada radiš. Radila si u Hrvatskoj tu popularnu TV seriju i da li neki film je na vidiku ili... Mislim, uvek je posle filma je pre filma. Mislim, uvek je to ide tako. Ja sam pre par dana sam imala premijeru Ateljeu 212, gde sam stalni član. I kad se vratim iz Toronto imamo prvu reprizu. To je baš zbog toga što idem u Toronto, pošto me pozorište pustilo. Mislim, obično se posle premijere je sledeći dan je odmah prva repriza, da bi se mladi projekat malo uigrao. Tako da ćemo imati, kad se vratimo, odmah probu, da bi imali prvu reprizu. I to je to. I snimala sam letos jedan nemački film, dečiji film, ali ozbiljna tema, mislim, tako. I ne znam, evo sad je raspisan konkurs u Beogradu i jedan mladi reditelj konkuriše sa nekim filmom, da li će on proći, to je sve zapisano negde tamo, mislim,
to stvarno ne znam, bude li prošao film, eto šanse opet da se snimi još jedan low budget projekat. Dobro, hvala ti što si došla kod nas. Ne, hvala vama što ste došli. A ako neko još hoće da nešto kaže... Ajmo tamo to uz vinu i stortu, ajde, tamo, mislim, stvarno. Hvala vam mnogo i potpuno ste divni. Hvala vam. Iskusite najbolje od inovacije High Park Nissan. U High Parku Nissanu vas očekuje tim profesionalaca koji će odgovarati na sva vaša pitanja u vezi novih Nissan automobila i načina plaćanja. Za više informacija u vezi novih Nissan vozila i nula kamatnih stopa, javite se Marku, Niku ili Banetu na 416-762-7537 ili dođite u High Park Nissan na adresu 3275 Dundas Street West. Dragi gledalci, nalazimo se ovde sa Anisom Dobrom, koja je juče došla u Toronto da uveliča 15 godina Srpskog filmskog festivala i da na promociji svog filma koji je ovde bio juče. Anice, možeš da nam kažeš, ili možeš prvo da nam se ustaneš i pozdraviš gledalce i da kažeš kako je bilo i kako su protekla ova dva dana? Jako bih volela da budem tako visoka kao ti, Miljana. I to je bio jedan omaž tebi i tvojoj visini. Drago mi je da sam pozvana na ovaj festival. Drago mi je pre svega da on postoji, da je uspostavljen. Verujem da nije lako da se organizuje, verujem da nije lako dovesti filmove, dovesti ljude, a ja sam ovaj svoj dolazak shvatila kao privilegiju. I uživam ovde u Torontu, par dana sam tu i prosto želim da iskoristim ovo vreme na najbolji mogući način, da se družim sa ljudima. Juče sam bila na projekciji koja je prosto prošla fantastično, drago mi je to zbog filma, drago mi je zbog sebe, prosto nekako, eto, sve je bilo najbolje moguće. Večera smo imali priliku da te slušamo i bilo je veče sa Anicom Dobrom. Imali smo priliku da slušamo priče i da nekako idemo kao kroz vremeplov i da gledamo neke filmove od ranije. Pa sam htjela da pitam tvoje utiske. Kako je tebi kad se vraćaš negdje u prošlost i da li se to tebi dešava da gledaš svoje filmove nekada iz prošlosti i da ih sve vidiš ovako zajedno, ili je ovo bila jedna od večeri koja je ostavila neke utiske na tebe? Po mnogome je ova večer bila posebna za mene, prvo zato što nikada nisam učestvovala u takvom nekakvom događaju. Ovo se sve desilo u malom, ali odabranom krugu ljudi, što je meni jako bilo prijatno. Pa sam videla da nije tako strašno pričati o sebi, o svojim nekakvim iskustvima. Pogledala isečke iz mojih ranijih filmova. Ne mogu baš da kažem da pratim sebe ciljano i da stalno gledam nešto što sam radila, ali ako vidim sebe, nemam sa time nikakav problem. I nekako, kako da kažem, ako se osvrnem unazad i pogledam koliko sam filmova uradila i sa kakvim sam divnim glumcima i rediteljima radila, prvo skinem kapu njima, pa onda skinem i sebi, i zaista mislim da je to najveća vrednost svega ovog. Da li postoji neka nostalgija kad se gleda, da li se javljaju neke emocije? Naravno, da. I uvek na tom ljudskom nivou. Znači, kada pogledam ove glumce sa kojima sam radila, onda mi zaista srce zaigra i bude mi jako lepo. To su naravno momenti koji čovjek uvek tek sa ove distance osjeća. Dok se radi, čovjek je koncentrisan na nekakve druge stvari i ne shvata koju divotu ima oko sebe. Anica, ti si jedna od naših najboljih, najlepših i meni najsimpatičnijih glumica. Kako uspeš da ostaješ tako neposredna i tako spontana i jednostavno baš svoja? U stvari, pa verovatno sam načisto sama sa sobom. Znam šta mogu, znam šta ne mogu i sve to deo mene. I ono što ne mogu, gledam da iskoristim i da to bude u moju korist takođe. I to je to. Mislim, generalno se radujem životu, generalno gledam pozitivno na sve događaje. To je možda jedna od stvari, ako bih ja to trebala da analiziram, ali to uvek prepuštam drugima. I u stvari,
sam neko koji se vrlo čuva javnosti, jer mi prosto nije potrebno, ja volim svoj posao, a ovo što ide okolo uz to izbegavam kada god mogu. I zadnje pitanje, htela sam da mi kažeš malo utiske o publici koja je bila ovde večeras i juče i nešto o Nenadu i njegovom filmskom festivalu u Torontu. Nešto sam već ispomenula, rekavši da je juče projekcija prošla fantastično. To samo znači da je film dobro iskomunicirao sa publikom. Meni je to prosto mnogo značilo da toliko daleko od kuće postoje ljudi koje to interesuje i koji nas na taj način prate i daju nam na bitnosti i na važnosti. I to može sigurno da bude jedna od motivacija za nekakve dalje projekte. Ovo što se danas desilo, isto sam spomenula da je u manjem krugu, ali utoliko intenzivnije, utoliko jače i neposrednije. Tako da, kako da kažem, ako pomislim na Toronto, ja verovatno neću pomisliti prvo na Nijagarine vodopade, nego na Srpski filmski festival. I svaka čast Nenadu na entuzijazmu i na organizaciji. Očigledno da je to ipak nešto što je jako postojano, s obzirom da postoji 15 godina. Hvala Anice, hvala na svemu i što ste nam uvećali ovo veče i ovaj događaj i nadam se da ćemo opet da vas vidimo u Torontu i želimo sve najbolje u narednom radu. Kucam tri puta o drvo i hvala publici, evo ako mogu ovako na ovaj način da se zahvalim i svim ljudima koji su došli da pogledaju ne samo moj film nego i sve druge, mislim da je to značajno za sve nas i prosto hvala vam što ste tu. Hvala vam što ste bili. Iskusite najbolje od inovacije High Park Nissan. U High Parku Nissanu vas očekuje tim profesionalaca koji će odgovarati na sva vaša pitanja u vezi novih Nissan automobila i načina plaćanja. Za više informacija u vezi novih Nissan vozila i nula kamatnih stopa, javite se Marku, Niku ili Banetu na 416-762-7537 ili dođite u High Park Nissan na adresu 3275 Dundas Street West. Dragi gledalci, stigli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Za sve informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas potražiti na našem websajtu www.srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić, hvala vam na pažnji i doviđenja. Ulazi u obzir. Ja zostajem svako jutro širim dupe po kancelarijama. Znači šta ja pričam gluposti kakvim kancelarijama, gde da nađe posao. A ti? Ti bi da rodiš, a? Da me zarubiš posle mi prebacuješ celog života. Ti da mi budeš žena. Ti bre ni špagete ne umeš da skuvaš. Znaš šta si ti? Ne znam. Ti si Frankenstein drkađija. Ja znam šta radim. Što sam se usrao? Tek ćeš da se usereš. Ja idem kući. Krajnje vreme bilo. Otišla si prošle godine, a trebalo da si kući u jedan. Barbara? Što tek tako da odeš? Mislim, ko će da opere sudove? Eto sad ne moraš da ih pereš. Dobro što sam se javila. Danas mi je prvi dan da izostajem. Tek su me primili na privremeno, pa... Bolje tu. Jesi ti udata? Ne. Rastavljena. Eto, vidiš.
Ta tvoja mundharmonika što noćas meni svira. I niko da stane. A jako, ne vidim. Pa jebi ga sad, ja ne znam šta ću, eto, ne znam. Jebi ga. Gde si? Jesi dobro? Jesam. Treba mi novi početak. To je bilo u funkciji, desilo se kao pola trenutne inspiracije, razumete? Šta radiš? Šta ću tek da ti radim? Nećeš možda da pitaš. Molim? Pitam da nećeš možda da me tucaš! A to, hoću. E, nećeš. Čekaj, barbar, barbar. Hvala ti što se sačekao sa njom. Ma ništa. Daj ruku. Vidimo se. Ćao. Kaži ćao. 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 Nemaš ti pojma o meni.